Zavolimo jedni druge i voleće nas Bog. Trpimo jedni druge i On će dugo trpeti grehe naše. Nemojmo uzvraćati zlom na zlo i On nam neće dati po gresima našim. Oproštaj grehova naših naći ćemo kroz opraštanje bližnjima, jer je milost Božija prema nama skrivena u našem milosrđu prema bližnjima. Zato je Gospod i kazao, opraštajte i oprostit će vam se. Iako oprostite ljudima, sagrešenja njihova oprostit će i vama Otac vaš nebeski. I opet, blaženi milostivi, jer će biti pomilovani, i kakvom merom merite, onakvom će vam se meriti. Gospod nam je dakle ustrojio način spasenja i dao nam vlast da budemo čeda Božja. Posle toga, spasenje naše zavisi od naše volje.